spremne za rad. Spremne vas. Može li jedna rakija da ovo krene, ovaj posljednji? Pita, ne bi se ovdje rakija pila. Ja, voda čista. Mene niko ništa ne pita, vidiš. Da se ja pitam, tu bi voca stojala vas. Isključivo voda. Da li se ozbiljno radi, nema azimljena. Ja mora rutina da pređe u najte. Šef, ovo vidi kuk u me. Mogu ja to. Ja imam fobiju od ovoga. Zidam kuću trokatnicu, ali ljubim i ženicu. Pregrada, vas bili, čujete, to je to što traži jedna gospođa. Ovako, ja i moju djecu vaspitavam da se od srca zahvale. I to je sve što meni treba.